dragi domaćini. Dobroveče i dobrodošli na promociju prvog CD-a našeg Nemanje Kujundžića. Jedan aplauz za Nemanju. Svi vi koji ste večeras ovde prisutni, znate da je reč o jednom mladom, talentovanom momku koji nam dolazi iz Čačka. Veliki pozdrav za sve Čačane koji su večeras ovde sa nama. Tako je. O tome koliko je dugo pripremao svoj prvi CD i sa kime je sve sarađivao, reći će nam upravo on. Nemanja, prve čestitke, evo čućeš od mene, želim ti puno uspeha i sve najbolje, tu smo da podržimo tvoj rad. Pa da čujemo, koliko dugo vremena si radio na CD-u i ko su bili ti čuveni saradnici? Hvala te lepo na čestitkama. Ja bih pre svega da pozdravim ovde sve drage prijatelje, drage ljude koji su došli da veličaju ovu moju prvu promociju prvog CD-a. Hvala vam puno. Ako me pitaš koliko dugo sam spremao album, to je malo pre producent moj, inače prijatelj pre svega Zlaja Timotić. Najduše. Veliki pozdrav za gospodina Zlaju. Hvala što ste večeras sa nama. U mojoj karijeri najduše. Da. Ali bilo je slatko, eto, 8 pesama na albumu. Kada me pitaju, pošto ovi novinari pitaju kakav je žanr, kakav je stil, šta je, mislim, ja kažem ima svača, ali dobrog svača. Od latino nekih američkih nekih ritmova, preko modernjaka, pa do jedne dvojke koja je fenomenalna, čućete. Ima jedna i balada koju sam ja radio, koja je potpuno je drugačija od svega toga, da kažem, onako nekom zabavnjačkom fazonu. Tako da, suštinski, različiti žanr. Eto, to mogu da kažem. Pesma je 5 do 12 i ostani neke su se izdvojile kao potencijalni hitovi. Složit ćeš se sa mnom? Pa jeste, evo, pošto je postavljeno na YouTube-u je postavljeno oficijalnom kanalu City Recordsa, ljudi me zovu i kažu 5 do 12, to je strava, ostani je dobra, tako da, ali čućete sve večeras. Tako da, spremili smo brojne iznenađenja za sve naše dragi goste, ali ja bih da pozdravimo pre svega gospodina Acu Ilića i njegovu divnu gospođu Bilju Ilić. Oni su prijatelji porodice Kujundžić. Veliki pozdrav za gospodina Braju i on je večeras sa nama. Naravno, Čipi i Šone, osvajači su tu i mnogobrojne druge estradne zvanice. Ja kada bih počeo da ne znam nekog bih zaboravio, bolje ti da si rekao. Hvala vam u svakom slučaju. Hvala svima što ste prisutni sa nama. Nemanja, hoćemo samo da pozdravimo drage prijatelje koji su tebi omogućili da ovaj prvi CD ugleda svetlost dana. Dakle, zahvaljujemo se Auto Čačku, gospodinu Milenku Kostiću, aplauz za njega. Kompaniji Slobode iz Čačka. Štampariji Aceko, takođe iz Čačka. Čolakovoj kafani iz Čačka. A jedan veliki aplauz za ove divne momke i predivnu devojku, orkestar Perice Vasića, Gypsy Rhapsody Band. Bravo, braćo! Hvala što ste bili večeras sa nama, uživat ćemo u njihovoj muzici i naravno veliko hvala domaćinima, pre svega restoranu Lipo Vlad, gde ćemo večeras uživati u njihovim ugostiteljskim uslugama, specijalitetima i predivnoj večeri. Dragi moj Nemanja, ako sam nekog izostavila, ti ćeš se nadovezati. Ko je još od prijatelja zaslužan za tvoj prvi CD? Pa dobro, da mogu da kažemo da je prijatelj, ali... Od sponzora. Da, od sponzora rekla si uglavnom sve. Da. A ja bih se zahvalio pre svega svojoj porodici, bez koja ne bi izguralo sve. Ja sam želela poseban aplauz za njih. Hvala ti tata, hvala ti mama, hvala ti sestro, Vuk i Anja, ljubim vas. Nemanja, tata ti je tamo. Znam, tata se sklonio da zaplače. Dakle, porodica, velika podrška bez porodice.